Evo, ovim putem zahvalila bi se pre svega i Smederevskoj Palanci što je bila domaćin današnjem skupu. Pokazala se kao dobar partner, kao primer dobre prakse. Zašto je važno otvoriti vrata mladim i obrazovanim ljudima? U ovom slučaju da, to jesu Romi i Romkinje, ali trebamo da imamo fokus na mladim i obrazovanim ljudima i da gledamo, kao što je politika same Republike Srbije, dakle, kako i na koji način zadržati te mlade ljude u svojoj zemlji. Evo, upravo ovo je jedan od tih načina. Ovo smo se do sada radili, dakle, putem projekta, odnosno uz pomoć saradnje GIZ-a. I nadamo se da će ovo biti, da kažemo, jedna dobra praksa, kako i na koji način, dakle, ćemo zadržati u državnim institucijama i imamo projekt, odnosno da postane institucionalno zapošljavanje i Romi i Romkinja, ali i drugih osetljivih društvenih grupa, jer verujem da je ovo primer da bez obzira što neko pripadnik, dakle, bilo koje osetljive društvene grupe, da to ne treba i ne sme da bude diskriminacija i da ne treba i ne sme da bude jedna prepreka za zapošljavanje i da svakako je to kažnjivo i dokoliko se to dešava, i to sam u više navrata spomenula, to treba da bude prijavljeno i jednostavno preneto u javnost, jer to ne sme da se dešava i da je nekako nije ni slučajno što smo danas ovde. Danas je dan nulte tolerancije prema diskriminaciji i upravo neka to bude poruka da smo i svi jednaki među jednakima i da se prosto i na ovakav način borimo protiv diskriminacije. Kao što ste imali prilike da vidite, opština Smederevska Palanka, samim tim opštinska uprava opština Smederevska Palanka je učesnik u programu podsticanja zapošljavanja visokoobrazovanih Roma i Romkinja u jedinicama lokalne samouprave. Mi smo učestvovali u ovom programu, imamo jednog zaposlenog koji je diplomirani ekonomista. Kao što ste mogli zaključiti na sastanku, rado smo se odazvali i učestvovali u ovom projektu i vrlo smo zadovoljni i mi kao uprava, a nadam se i sam korisnik ovog projekta, što ste mogli da čujete i u razgovoru sa njim. Činjenica da smo učestvovali u ovom projektu je zaista, govori mnogo o tome da, kao što smo mogli da čujemo i danas, da Republika Srbija odvaja značajne sredstva i čini značajne napore da se između ostalih marginalizovanih grupa i Romi, visokoobrazovani Romi, uključe u naš sistem, pogotovo u sistem koji pokriva lokalna samouprava, odnosno u javni život i javni sistem i javna preduzeća i javne ustanove i samu opštinsku upravu. Što se nas lično tiče, mi smo otišli malo korak dalje, što bi se rekla, moram da se pohvalim i da kažem, naš Stanoje Simić, diplomirani ekonomista, je nakon isteka 3 meseca koje je pokrivao GIZ, da tako kažem, dobio rešenje o zapošljavanju na određeno vreme. Dakle, već prateći sam program, realizujući program, mi smo Stanoje uveli u sistem opštinske uprave i on je sada trenutno zaposlen na određeno vreme u odeljenju za finansije. Nadamo se da nakon isteka ovog projekta Stanoje ostane i dalje kod nas, što ovaj program samim tim čini i održiv. Prezadovoljan sam ovim projektom. Voleo bih da i drugi se uključe, drugi Romi, i preko toga da se vidi bolji položaj Roma i drugih marginalizovanih grupa. Vrlo značajno za moju egzistenciju, pošto dolazimo iz siromašnih kategorija i baš je vrlo značajno i za egzistenciju tako moje porodice, tako i moje romske zajednice. Putem obrazovanja si viđeniji i uspešniji i možeš nešto da učiniš za svoju zajednicu, a ovako ako nemaš obrazovanje ne možeš ništa da učiniš. Moje ime je Danica Belić i ja sam savjetnica u programu Nemačko-srpske razvojne saradnje, inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa. Program je počeo krajem oktobra 2018. godine i traje do kraja marta 2023. godine sa glavnim ciljem da osnaži strukture i mehanizme za implementaciju nacionalne strategije socijalnog uključivanja Roma i Romkinja na lokalnom nivou. Projekat je aktivan kako na nacionalnom i naš politički partner jeste Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, ali takođe i lokalne samouprave gde se u stvari implementira i u oblastima zapošljavanja, u oblastima antidiskriminacije i takođe ekonomskog osnaživanja.
Ovaj program koji se realizujemo u saradnji sa opštinom Smederevska Palanka takođe pokazuje jedan značajan uspeh i na koji način i koji su stvari modeli znači, za zapošljavanje visoko obrazovanih Roma. U javnom sektoru koje je u stvari negdje prepoznato kao izuzetno važno za zapošljavanje. Od seta aktivnosti koje smo podržali u ovom programu, koji uključuje zapravo različite vrste prekvalifikacija, dokvalifikacija, takođe i pokretanje sobstvenog biznisa, ovo nam je zaista bio jedan pilot program koji uključuje 20 jedinica lokalne samouprave i koji u stvari pokazuje jedne zapažene rezultate.